gore si upalio? Jes. A gore si upalio? Jes. Nisam se vezao, čekaj da ne ide gore. Oh. 1.46 i nešto visoko sam išao sa... Misliš? Ha? Misliš? Znam. Boga mi, to je mnogo malo. Uljava išla ko... Ne verujem ja to, ja mislim da si ti 1.50 nešto ozdje. 1.50 nisko ili visoko. Znaš koji je rebus u motku kad staviš kad cigu na glavu, a ne voziš, a u kolima si? E, drugari, sad će junior da kaže šta tražimo ovde s ovim autom na Navak staciji. Dakle, drugari, došli smo na ideju da istestiramo malo akorda, pošto ga imamo već, ajde da kažemo, poduže vremena. A nemamo prilike gde u javnom saobraćaju da ga probamo, pa smo rešili da odvojimo malo novaca, da istestiramo auto na pravoj stazi, a to je Navak centar i Navak staze. Tako da došli smo sako do malo da ga probamo, auto je u liveriju što ćete videti kasnije, što smo odradili samo za enduro oval. Samo za enduro oval. Mi to inače uopšte ne valimo, nego kao ajde da odradimo, znači. Da, da. Ovaj akord, 2.0, 155 konja na sečenim oprugama, na 17-kama i let's party to begin. Okej, okay, ovo tek smo ušli na stazu, sad ga kao malo grejemo. Gume i motor i tako dalje, pa ćemo lagano da počnemo da pojačavamo tempo. Mi smo jedan stunt već odvozili od tri moguća i problem je, imamo problem sa kočnicama što nismo znali dok nismo počeli da forsiramo auto na stazi. U javnom saobraćaju kočnice su radile perfektno, ali ovdje evo sad ćemo malo da krenemo da pojačavamo tempo i da upoznate stazu. Ovdje se vata široko pa se sužava za ciljnu ravninu. Zatvaramo krivinu, izlazimo na ciljni pravac koji je presečen sa šikanom. Ja moram mnogo ranije početi da kočim jer, kao što sam rekao, imam probleme sa kočnicama. Ovdje je ta šikana. Ako jako dobro sluša. Kako i sa ubrzanjem za ovo što jeste, ovo je stvarno neka limuzina, a isto tako i sa vešem. Perfektno sam se vozi s obzirom da je auto takav kakav jeste. Ovdje isto idemo šire, znači ga zatvorimo skroz do ovih guma i ubrzavamo i spredamo volan. Opet moram ranije da kočim, naravno. Da ga ispravim, ovo je kasno kočenje, ali nije kočenje na koje je Old Johnny navikao, on je navikao da koči super kasno, tako da, mislim, malo zaboraviti to što on priča. Ajmo Kupra. Opa, ide Kupra. Ide, da. Tvoje. Što ćemo na putanje? Ovo je opet sad krug od kud sam krenuo da ugašavam stazu. Neko je izletio, ima šljunka po stazi. Ne znam li vidite u retrovizor, gdje mi je kupica. Moram mnogo da koristim motorno kočenje. Ver.
stavili u krivini, ali strašno je brza na pravcima. A ja ne mogu ni kasno da počnem. Sa ručnom jer sam prekasno kočio, to je auto ne koči. Strašno je brza kupa. Zadnji kraj, ali ekstra, namesti se auto odlično. Radi auto baš kako treba. S obzirom da mi nemamo neke amortizere, na njemu vešanje mu je ekstra. Malo se osjeća. Opa! Kočnice. Malo sam omašio brzinu. Sada malo olabavimo da bi se kočnice oladile, jer je počeo da ne koči auto uopšte. Nema pločice zadnje kreće. Uključamo sva četiri migavca da znaju da vozimo polako. I da oladimo te kočnice. Slušajte sad, kad otvorite. Ja se iskreno nadam da čujete kako auto ide. Inače, mnogo podržavam ovaj Track Day u organizaciji Bad 3. Jer eto, tri puta godišnje ja mislim da su ovakve manifestacije i tu možete doći bez da se, da kažem, uslovno rečeno izvozite na nekom maksimalnom nivou sa svojim ljubimcem bez da ugrožavate nekog u prometu. Više od tri puta godišnje? Tri ili četiri puta godišnje, nisam siguran. Sada izvinite što baš ne pričam, ali moram da pratim ove druge sudionike u prometu. U prometu? Nisam na prometnici. Da napravim neko sranje. Evo, Fiat je parkiran. Prokuvo je. Šta sam tijel da kažem? Da na ovakvim manifestacijama možete da dovedete, da kažem, do skoro pa krajnjih mogućnosti vašeg limenog ljubimca i vas same, da vidite koliko umete i koliko znate. Naravno, to ne znači doći na stazu i stisnuti pun gas odmah.
nego da hoćete lepo na stazu i iz kruga u krug pojačavate tempo dok ne vidite vašu mogućnost. Pazeći na ove druge vozače koji se voze. Probat ćemo još malo da pritisnemo krug, valjda se malo kočnice ohladile. Akord za ovu klasu meni se strašno sviđa, što njegovo vešanje, tako i njegov motor sa tih 156 konja. Opa, eno jugo je malo za plesu. Izletanje. Ili da je ovaj... Da je ovaj punt. Najbrži prolaz do sada. Ne usporavamo ove brze momke. Thank you.
Znači enduro ovo na track dayu, na navaku, ostao bez jebenih kopsnica. Tako da neće da vozimo treći stand. Isto koji na terasu, isto slučaj. Zadnje kočnice bez. Isto koji na CRF-u, što kaže junior. I tamo nemam kočnice. Imam sreću u životu s kočnicama da se usereš.